Ya venga, ya pero venga para me quedo. Šta će sad desiti? A o čemu se radi? Šta se desilo? Radi se o tome, to se ne dešava ovo veći samo, ovo je unazad 3 dana. Za 3 dana 5-6 ljudi naši su teško povređeni u bolnici. Od koga? Od nekih huligana. Kažu da su huligani neki navijači, Vukovi i tako dalje. A šta se sad desilo? Sad se desilo, čovjek, ušli su u naselje, su ušli sa palicama naoružani, malte ne 1000 domaćinstva su na noge, celo podborsko naselje su na noge. Ja zamoljavam, opet kažem, naš narod, romski, da budu mirni. Jedin bila je policija, ali to se meni ne sviđa. Ja sam razgovarao sa jednog policajca, uputio ga u detalje, on kaže idi žali se kod načelnika. Zašto onda on služi tu? Ako treba mi za svaku stvar da idemo kod načelnika, da on treba da obavesti. Koji je razlog što se ovo dešava? Incident? Pa ja mislim da ovo je po nacionalnoj osnovi. Mislim zato netrpeljivost prema romskom narodu. Ništa drugo. Šta bi drugo moglo da bude?